ono što smo radili preko dana, radili smo na repertoaru, znači na jazz repertoaru, koji uglavnom sastoji se iz, iz kompozicija koje spadaju u klasične kao jazz kompozicije, od kompozitora tipa Duke Ellingtona i, i uopšte tih velikih, velikih muzičara, onda taj brodvejski deo, brodvejski standardi koji spadaju isto tako u ovaj jazz repertoar, i naravno bebop teme, gde najviše uče jezik. Jer kao jazz improvizacija je kao učiti da, jedan novi strani jezik. Onda ovaj, se radilo dosta na, na konceptu, ritmičkom konceptu, znači ritmički koncept jazza koji je izuzetno važan. Ja sam imao sreću i tu čast i da, da sviram tokom godina sa ljudima koji su stvarali ovu vrstu muzike, i kad bih pitao koji su osnovni elementi ove muzike, skoro svi su se slagali u tome da bez elementa bluza kao osjećaja i forme, bluz kao osjećaj i forma i ovaj, ritmičkog koncepta džeza koji je polirhythm, i kako da kažem, i poznavanja tog jezika, znači jazz language, da ne može nešto da se zove, ne može se zove jazz. E sad može da ima još nekih sastojaka, kao i svako, ne znam sa čim da ga uporedimo, sa jednim jelom koje imate određene glavne sastojke, a posle možeš malo da dodaš ovo i ono i da to i dalje ostane jazz. Ali bez ovih glavnih elemenata ne možemo zvati nešto jazzom. Tako da, eto, radili smo na tim nekim glavnim elementima, elemenat improvizacije u jazzu, znači učenje jazz jezika, rečnik, vokabulary, onda ovaj, na tom ritmičkom konceptu i na repertoaru, jer sve to učiti, a nemati repertoar, opet nam nešto fali. I svi su bili izuzetno zadovoljni, koliko sam ja video, koncerti su bili vrlo uspešni, bilo ih je više, i svako veče kada nisu bili koncerti svirao se session, što je njima isto mnogo značilo, jer, jer je tu bila mogućnost da ono što rade preko dana, nauče nove pesme, dođu uveče da sviraju, da opevaju, da pokušaju da improvizuju na, na te nove teme koje su naučili, i bilo je jako lepo druženje isto za njih. Znači, od, uglavnom od 11 do 27 do 30 godina su bili. To je lep jedan ovako taj omladinski preseg godina, i lepo su se družili. Kako su vaši studenti iz Graza reagovali na tu saradnju? Oni nisu zapravo znali šta ih čeka. Ja njima to nisam rekao. Ja sam rekao, idemo u Crnu Goru. Crna Gora je predivna, to je jedan nacionalni park. Biće, uživat ćete, hrana je super, svirat ćemo muziku, a oni vole da uče i da, da sviraju. I ja sam ih po tome odabrao, baš ove koji su veliki entuzijasti, ne samo dobri studenti, nego su veliki entuzijasti, mnogo vole da sviraju. I onda nisam im rekao da će oni imati uloge asistenata u stvari, što se toliko, kako da kažem, prirodno sve uklopilo, jer su imali oni već te informacije. Sad kad sam video Olega, ovaj Oleg Markov, koji je sa takvim zadovoljstvom izveo, evo, kaže, ovo sam dobio od profesora Howarda, Howard Curtis, koji je izvanredan, jedan američki bubnjar koji predaje u Gracu na akademiji, redovni profesor, pa onda podelio sa njima te informacije koje ima. Kako da kažem, njima je bilo izuzetno lepo i drago da to dele, onda su i oni to isto vežbali i radili zajedno. Ono što će verovatno, to još nisam pričao sa njima, ono što će kao, kako se kaže, ona posljedična neka reakcija, videti da sve što nekome govori, ja sam počeo da napredujem najviše u životu kad sam počeo da se bavim pedagogijom, i nekome, ti tačno znaš šta treba da se radi, ali svi se mi ulenjimo negdje, uvijek ima nešto drugo što je važno, onda nemaš vremena da se vraćaš tamo na taj koren, to što treba se raditi. I onda kaže studentu, vidiš, to bi trebalo ovako. I sad on te gleda, očekuje da mu to odsviraš, i ti uzmeš da odsviraš i jedva nekako izašlo. Znači, a, to je stalno podsjećanje da ideš da to isto sve radiš i ti. Znači, učeći nekoga drugog, učimo sami više nego što smo možda učili kad smo bili baš. Tako da sam ih stavio u poziciju, situaciju, Dima, ovaj Kovaljenko, on je radio sa Filipom Gavranović, on se uduševio, kaže, ti ne možeš da veruješ šta smo nas dvojica, on ne kaže šta je Filip napredo, nego šta smo, koliko smo nas dvojica napredovali za ovih dve nedelje. Pa onda mi je Anuš Apojan, koja sad završava akademiju u Gracu u junu, pevačica iz Armenije, iz Jerevana. Ona je radila sa ovim devojkama, sa Ivom Kostić, sa Katarinom Bogićević, i radila je isto, i Sanja je dolazila.
U svakom slučaju, ona je bila oduševljena kako Katarina brzo uči i isto tako kako Iva prihvata ove njene sve te sugestije. Juče sam recimo kad je na koncertu pevala ovu baladu Memories of You, kad je pevala Anuš, ja stojim negde iza Ive i Iva kaže fenomenalno, fenomenal, jo, kako je lepo otpela. Znači oni su se radovali jedno drugom kad su nešto lepo izvodili. Tako da mislim, sve skupa i druženje, muzika je komunikacija između ljudi. To je jedan izuzetno lep bit komunikacije. I ta druženja i ta učenje jedno od drugih, mislim da je bilo izuzetno, bilo je definitivno preko mojih očekivanja dosta.